Od 2015. godine, od kada Univerzitet u Beogradu učestvuje u Erasmus Plus programima mobilnosti, imali smo više od 3000 realizovanih mobilnosti na univerzitetu, više od 2000 odlazećih i preko 900 dolazećih mobilnosti na Univerzitetu u Beogradu. Za to vreme, Univerzitet u Beogradu je imao prilike da osnaži svoje unutrašnje kapacitete za rukovođenje i realizaciju projekata mobilnosti i projekata u okviru raznih drugih mogućnosti u oblasti međunarodne saradnje. Takođe, univerzitet je, učestvujući u Erasmus Plus programima, dobio i poziv za učešće u vrlo bitnim međunarodnim mrežama, kao što je projekat u oblasti Evropski univerziteti i od 2019. godine učestvujemo u mreži Circle EU zajedno sa univerzitetima u Oslu, Aarhus Univerzitet u Danskoj, Univerzitet Louvain, Pariz, King's College, Humboldt Univerzitet. Pa, učešćem u Circle EU projektu prepoznat je pre svega kapacitet Univerziteta u Beogradu za učešće u ovako velikim obimnim projektima i prepoznato je mesto koje Univerzitet u Beogradu zauzima na mapi univerziteta koji mogu da učestvuju i da realizuju projekte u evropskom obrazovnom prostoru i nadamo se da ćemo svoju ulogu realizovati u skladu sa tim.